Lukiću, snimam. Ne, 10 minuta. Čekaj, vani da te stavim. Ne, ne. 11.20. Dobro. 20 je 0.37. Ne, HC je 0.58. 0.58. Da, 0.58. Kada? Lambda. Lambda je 0.986. Približno je. 0.986. Sklonite se samo odande. Temperatura je 81.5. Šta još treba? I to je više, to. Više, sad treba povećati. Korekciona vrednost CO. 0.35, 0.45, visoko je. Sve. Treba sada povećati turiraj. Obrtaj. Turiraj. Ne turirati, da, nego povećati. Jedno je turirati, da. Jedno je povećati obrtaj. Znači stavi na 2000, mislim da su njemu 2,5. Vrednosti, čim stanu, pritisni print. Znači, tri puta prvo, ne, nemoj sada da pusti, pa još jednom, da. Smanjuje se ceo, je li tako? Da pratiš lambdu? Lambdu? Ne. Sad kad se zaustave vrednosti, drži. Sad kad se zaustave, pritisni. Može. Dobro, pritisni.